kraju je ostao kolega Aleksandar Ivanovski. Ja ću zamoliti i njega. Dobro večer, pozdrav svima i od mene. Čast i zadovoljstvo mi je danas da mogu sa vama da prodiskutujem, porazgovaram, ako uspem i da vas ubedim u neku od ovih činjenica o kojima ću danas govoriti. Inače sam profesor strukovnih studija, predajem na Visokoj sportskoj i zdravstvenoj školi i zahvaljujem se ovom prilikom, zahvaljujem organizatoru Sportskom savezu Čukarica 2018 na ovom pozivu. Nadam se da će ovakvih edukacija biti i dalje i da ćemo se družiti na ovaj sličan način. Pa ono što sam ja za danas pripremio je na neki način nastavak ovog što je kolega Goran već i dao uvod. Preporuka fizičke aktivnosti danas je izuzetna i sve važnija, pogotovo u ovo vreme u kome se nalazimo i obzirom na epidemiološku situaciju. Svaka preporuka zasniva se o tome na koji način da vežbamo, vrste vežbanja, učestalost, koliko puta da vežbamo, obim, koliko to da traje, znači koliko dugo, da li da ima neko određeno rastojanje i trajanje, intenzitet i tako dalje. Sve to danas je na neki način moguće ispratiti i kroz internet i kroz aplikacije koje nam nude nešto više o samom pojmu zdravlja i o samom pojmu vežbanja. Kada pogledamo i ukucamo ovu reč fit, koju je kolega malo pre i pomenuo na neki način, nalazimo mnogo stvari koje se na internetu nalaze i koje nam omogućavaju da se uključimo na neki način aktivnije u samo vežbanje. Da se podsjetimo koje su to aktivnosti koje su nam potrebne, pa sve više insistiramo na cikličnim aktivnostima, one nam na neki način kardiorespiratornu mogućnost osvežavaju i omogućavaju da bude i jača i veća i bolja. Od onoga što želimo unapređenjem fizičke aktivnosti da postignemo, pokušavamo da kroz svoje lične testove, naravno postoji drugi testovi, ali kroz lične testove da budemo na neki način sigurni. O motivaciji za fizičku aktivnost smo pominjali zašto, zbog čega i na koji način. Ono što trebamo da znamo je da danas zdravlje moramo preuzeti na neki način u svoje ruke i moramo se više baviti fizičkom aktivnošću. Ali to što smo prikovani za televizor, to što smo zatvoreni u jedan zatvoreni prostor, ne znači da trebamo odustati, ne znači da trebamo ne vežbati. Pre svega, postoje mnoge aplikacije, mnogi programi danas na internetu koji nam omogućavaju da na jedan ovakav način se bavimo fizičkom aktivnošću. Situacija sa COVID-19 naterala nas je da sve više razmišljamo o vežbanju kod kuće. Sve je više onih koji postavljaju tutoriale, odnosno uputstva za vežbanje i to imate mogućnost da sve to pratite i besplatno. Ono što bih želeo da kažem je da ima i postoji mogućnost za one koji se bave ovim, a oni su našli svoje izvore, da na tome dodatno i zarade. Znači svaki od ovih opcija za besplatno vežbanje imate opciju za malo više usavršavanja samog sebe i to već ide u neku varijantu komercijalne opcije. Moramo da se složimo da je napredak tehnologije zaista veliki, da se sve odvija brzinom svetlosti i ukoliko smo imali situaciju da već početkom ove pandemije, početkom godine, se snalazimo i pronalazimo sebe i na koji način ćemo se prilagoditi uslovima života i rada, danas već moramo da kažemo da smo se tome na neki način i prilagodili. Svi smo pokušali da nađemo šta je to za nas što je najinteresantnije, šta je to čime bi mogli da se bavimo, šta je to što bi u to neko slobodno vreme koje imamo kod kuće, a bilo ga je, mogli bi da na neki način sebe usavršimo. I upravo tu smo se okrenuli modernoj tehnologiji i načinima kako da, da nađemo upravo ono što je nama najbitnije. Kada govorimo o fizičkoj aktivnosti, zaista postoji mnogo softvera koji su povezani na jedan specifičan način i omogućavaju nam danas da se bavimo upravo fizičkom aktivnošću. Ne smemo da zaboravimo činjenicu da i oni, upravo ti softveri i cela tehnologija napreduje velikom brzinom.
i sve ono što je pre, recimo, par meseci, da ne kažem pre par godina, bilo aktuelno, danas već polako odlazi u istoriju. To je nešto slično kao i sa modernom tehnologijom kod kuće. Sve što je možda bio modern televizor pre 10 godina, danas je on mnogo zastareo. Kompjuter koji je pre 5, 6, 7, 8 godina bio jako ultramoderan, on je danas već zastareo. Tako je i sa aplikacijama, sa onim što prati danas modernu tehnologiju. Pedometar, svi pamtimo kada se pojavio koliko nam je bio važan, koliko nam je bio dobar, jer je merio broj koraka, znamo kolika nam je bila potrebna dužina, odnosno broj koraka u toku dana da čovek napravi i tako dalje. On je danas već rečimo sastavni deo istorije. Pulsmetar koji nam je bio jako važan i na fakultetima i na visokim školama i u raznim dijagnostičkim centrima, a uvek nam je bio tu nekako vrlo poseban jer smo pomoću njega mogli da vršimo određene istraživanja, odnosno mogli smo da dobijemo rezultate koji su nam bili potrebni da nekome damo određene instrukcije po pitanju njegove spremnosti. Danas i on polako prelazi u zaborav. Zašto? Pa prosto tehnologija ide jednom jako velikom brzinom. Sve što je nekada bilo na USB-u, na disku, diskovi i oni se menjaju, više nisu flopi, pa su odjednom postali CD, pa nije više veliki CD, pa je postao manji, pa onda je postao disk i tako dalje. Danas i to što je na disku, više nije na disku, nego je prešao u neki iCloud, prešao je negde gore, imamo neku virtualnu bazu koja ima sve naše podatke i ona to sve beleži. Ne možemo da okrenemo leđa upravo ovim modernim tehnologijama i da kažemo to više nas ne zanima ili ja to ne želim da pratim kada su one sastavni deo naše današnjice i mi prosto moramo da budemo prisutni uz sve to. Današnji softveri pamte, beleže, analiziraju, rade posao malte ne jednog dvojice, trojice ljudi koji su oko nas. I sve to na neki način počinje da deluje veoma pametno. Tehnologija nas objedinjuje. Vi sada možete da spojite telefon, računar, sat, tablet i tako dalje. Da ne nabrajam šta je sve tu moguće od moderne tehnologije spojiti. Ali je sve to na neki način negde zabeleženo i neko vodi računa o kompletnom sistemu da on funkcioniše. Gde se mi nalazimo u svemu tome? Da li imamo želju da pratimo sve to, da li je nama to potrebno? Kolega je rekao u prethodnom izlaganju da li je to uopšte potreba i da li i mi i generacije koje dolaze se negde u svemu tome nalazimo. Pa ja ću reći da ne možemo da zatvorimo oči, sve je više oni koji se okreću na jedan ovakav način funkcionisanju uopšte u ličnom životu, a da ne govorimo o tome da su preporuke da se koristi i u obrazovanju, da se koristi i u medicini, da se koristi i u fizičkoj aktivnosti. Upravo i to je jedan od razloga gde smo odlučili da malo damo više instrukcija i kako i na koji način da pronađete aplikaciju, da pronađete softver koji je za vas najbolji. Postoje čak i opcije danas, ukoliko nešto nije na internetu ili nema aplikaciju, mlade generacije ne žele ni da pogledaju, neće ni da se zadrže kod te informacije. Nažalost, ali je to istina, i postoje opcije gde vi na internetu imate čak mogućnost da unesete kompletne podatke i da dobijete rezultate koji su već gotovi. Znači, u nekoliko sekundi dobijete sve rezultate o vama, koliko ste utrenirani, kakav vam je VO2 max i tako dalje. Znači, sve su to stvari koje danas nalazite na internetu i koji treba svakako da koristimo i u tu trku treba da se upustimo. Google Play je nešto što nam danas nudi preko 200-300 besplatnih aplikacija na temu zdravlja i fitnessa. Kada ukucate, tu su sad samo rejtingi u pitanju i kakve su im ocene, kakvi su komentari, kako je aplikacija sama urađena. I jedna borba na tržištu koja nas prosto navodi da tražimo ono što je za nas najbolje. Nude se kompletni programi, za jedan kompletan program uključeni su eksperti koji daju svoje mišljenje, koji daju svoje preporuke,
koji se uključuju na jedan ovakav sličan način kao mi danas, gde svojim prikazima apsolutno pokazuju i prikazuju kako i na koji način da vežbate kod kuće. Tih aplikacija je zaista mnogo, ovaj interfejs jedne, od u stvari dve takve aplikacije, jedna se zove kućni treninzi bez opreme, a druga je 30-dnevni fitness izazov. Dakle, ta trka je zaista velika i po samim ključnim rečima vi ćete tu naći, ako neko ne zadovolji ključne reči po kojima bi privukao svoje klijente, polako ide na tom rejtingu i negde pada dole. Znači, ta lestica se pomera za tu osobu, odnosno za one koji promovišu takvu vrstu aplikacije. I onda šta se dešava? Apsolutno sve ono o čemu smo i govorili. Dakle, imate kompletan plan treninga, kako da vežbate i to i po danima, prvi dan, drugi dan, naravno, pre toga su izvršena određena i testiranje, i istraživanja, kako i na koji način to predstaviti. I kada pogledate, onda shvatite da dobar deo toga može da se iskoristi i možete da pronađete program koji vama najviše odgovara. Može da bude sa opremom, bez opreme, način na koji je demonstrirano, imate mogućnost da pratite koliko napredujete u svemu tome, da li pratite tu krivu koja vam je zadata i da li ste uradili sve kako je potrebno ili malo zaostajete, ako zaostajete da tražite razloge zbog čega zaostajete u svemu tome i na kraju da vidite da li postoje neke vidljive promene, da li imate rezultate nakon tog i takve vrste vežbe. Takvih aplikacija je zaista mnogo, ja ću predstaviti samo neke od njih, a uglavnom sve one mere ono što nama najbitnije i ono što je nama jako potrebno. Tempo, udaljenost, koliko smo prešli, ukupno vreme vežbanja, potrošene kalorije, dakle sve ono što nam je najviše potrebno da bi izvukli maksimum kako bi shvatili u kakvoj smo formi i koliko sami vežbamo. Ovo je interfejs recimo od jedne od tih aplikacija koja se zove Runkeeper. Endomundo je aplikacija koja ima opciju da čak i izazove svoje prijatelje da postignu svoje neko bolje vreme, znači tu sad već uključuju se aplikacije gde mi na neki način komuniciramo sa onima sa kojima želimo da komuniciramo. Da li je to, kao što je kolega naveo, grupa kojoj pripadamo ili čak i nije grupa kojoj pripadamo, već se ulazimo u neku trku sa nekim drugim, za nekoga to možda bude izuzetna motivacija i da, da se onda posveti malo više tome. Tu dobijate čak i opciju audio trenera koji vam pomaže da opet prođete na jedan takav način distancu koja je potrebna za bilo koju fizičku aktivnost. Evo ovako izgleda interfejs ove aplikacije. Zatim imate aplikaciju, ovo je interesantna aplikacija koja se zove Zombies Run, gde je aspekt samog trčanja prevaziđen. Znači da prevaziđemo ono što se zove dosada, pa ne želim samo da imam aplikaciju u kojoj imam samo trčanje, nego ovde čak dobijate određene prepreke, imate neko zombi okruženje, vi ih izbegavate, dakle jedna cela animacija je uneta u sistem aplikacije gde vi dobijate mogućnost da vam to bude na neki način izazov i da pokušate da prevaziđete te izazove, da ih savladate i da se na taj način bavite fizičkom aktivnošću. Naravno, ne treba izostaviti ni sva zvučna imena iz oblasti sporta koje imaju razvijeno svoje aplikacije, jedna od tih je naravno Nike, Puma i ostale marke koje na jedan takav način svakako ostaju u trci kada su u pitanju brendovi gde plasiraju svoje proizvode. Aplikacija Social Strava je vrlo interesantna jer upravo ima ovu opciju. Sama aplikacija malo nam daje tu pojam social, znači ima tu jednu socijalnu dimenziju gde se u odnosu na ostale takmičare nalazite i vidite na kom mestu se nalazite, kako ste prošli trku, koje vam je vreme, pa onda vidite gde su vam i drugi kandidati iz vaše grupe, gde se oni nalaze i tako dalje. I na takav način motivišete jedni druge da prolazite kroz samu aplikaciju, odnosno da se bavite fizičkom aktivnošću. Poenta svega ovoga je naravno da se bavimo fizičkom aktivnošću. Zatim su tu fitness naropnice, pametni satovi,
danas postali sastavni i nezaobilazni deo današnjice, jer iole svako onaj ko vodi više brigu o svom zdravlju i fizičkoj aktivnosti na neki način voli da ima ono što mu se zove kontrola dnevnog unosa kalorija, koliki mu je tempo, koliko je koraka uradi u toku dana, dakle sve ono što mu je potrebno na jedan klik može sebi da dozvoli i to su upravo ove stvari, to su fitness naručnici i pametni satovi. Ja ću samo da prođem kroz neke od njih, recimo Joe Bone Up je jedna od tih naručnica koja može da se stavi i na džemper, na za pojas i tako dalje, se zakači, a opet govori nam sve ono što nam je potrebno, znači beleži pređeni put, broj sagorelih kalorija, koliko nam je bio kvalitetan san i tako dalje. Sve ove narukvice i pametni satovi su povezani preko računara, uglavnom može Bluetooth, može i stabilna veza, uglavnom na ovaj način dobijamo kompletnu sliku upravo o svemu tome o čemu govorim. Ovde vidite da neke od njih su uparene i sa telefonom, gde možete da dobijete preko njih i dodatne informacije o tome da li ste dobili neke poruke, koliko da puštate određenu muziku i tako dalje. Znači sve su to stvari koje su danas povezane na ovaj način. Osim ovih narukvica, treba napomenuti da sve više primat u odnosu na narukvice uzimaju pametni satovi, gde osim praćenja broja otkucaja srca, tempa, imate i od toga koliko ste kalorija potrošili, to je neki osnovni nivo. A oni satovi koji su već malo bolji na tržištu i koji malo više koštaju, oni kod sebe imaju opciju da možete da birate sportove kojim želite da se bavite, pa između ostalog, recimo ono što je interesantno za ovaj pametni sat, Vivo Active, je i plivanje. Dakle, samim tim i vidite da ovaj sat ima opciju i mogućnost da sa njim se bavite fizičkom aktivnošću u vodi. Ovde su prikazane na ovom interfejsu ovog sata, prikazane su upravo aktivnosti koje možete sami da izaberete. Naravno, tu je već i MP3 player, nekada su to bile odvojene opcije, danas je sve to integrisano i vi možete slušati i muziku na jedan ovakav način. Tu je Garmin, recimo, jedan od onih koji je prepoznat u svetu i ima zaista dobre satove, gde vi imate i opciju za proračun maksimalnog unosa kiselnika, znači VO2 max. Imate savjetnik za oporavak posle treninga, zatim zaključke o tehnici, stilu trčanja, energetskom učinku, vertikalne oscilacije itd. itd. Ili recimo Huawei je recimo napravio sat koji je vrlo interesantan i je otišao zaista daleko, da ima precizne podatke o 15 profesionalnih sportova. Znači da ima mogućnost da sam prepozna koji je sport u pitanju, a vi želite da se bavite recimo tim sportom. Naravno, tu su opet aerodinamični efekat, vreme oporavka, intenzitet i tako dalje, svoj personalni fitness trener. Znači, to je ta opcija, automatski prepoznaje čim čuje lupkanje, znači čim oseti lupkanje, senzor oseti lupkanje i taj sat prepoznaje kako se tu aktivnost radi. Da li krećete da vozite bicikl ili krećete da ili krećete da trčite, dakle ima tu mogućnost. Ono što je danas je vrlo interesantno da ovi satovi imaju mogućnost i praćenja tog nekog stresa. Postoje aplikacije koje mere taj neki stres test i na ovaj način shvatate da ste u nekom segmentu možda malo i preterali, da je povišen nivo stresa i na neki način vas taj sat opominje. Lično iz mog iskustva imam opciju na satu koji mi kaže da je vreme da ustanem, jer sat beleži već sat ili dva kako sedim i znači opominje me, daje mi notifikaciju da moram da ustanem i da je vreme da krenem i da počnem da vežbam.
i tako dalje. Integrisanjem svih tih delova imate sada i opciju da možete pratiti vremensku prognozu, naravno tu je alarm, lampa i sve ono što može da bude interesantno u ovakvom satu. Sve ove aplikacije imaju vrlo sličan interfejs gde imate sve ove podatke predstavljene kao što je ovde, pa merimo neke naše rekorde, postavljamo neke naše rekorde, imamo opciju da sve to sa nekim podelimo ili da nekom pošaljemo, ili da to negde javno iznesemo, da to negde postavimo i da se time hvalimo ili ne, sve zavisi od toga kakva smo osoba. Ono što je meni bilo interesantno je nekoliko tih aplikacija koje postoje, gde nas na neki način prate i po terenima gde to nije moguće. A to je recimo u uslovima zimskih dana kada vi na skijanju možete da isto koristite jednu takvu aplikaciju koja vas prati u toku dana, gde ste se skijali, koliko ste vremena potrošili i tako dalje, koje ste staze prošli. To nam je bilo vrlo interesantno. Od ličnih iskustava imali smo prilike da primenjujemo ski fotosafari i obični fotosafari u uslovima kada smo putem Vibera mogli da napravimo timove i da funkcionišemo različito u različito vrijeme po različitim mestima, da li je to planina ili to park, u zavisnosti od toga leta ili zima, gde smo mogli u svakom trenutku da pratimo koja grupa kao tim, gde se nalazi, dokle su stigli i na taj način motivišemo jedno druge i vidimo ko će i na koji način pobediti. Odnosno, opet sa razlogom jer smo hteli da promovišemo fizičku aktivnost. Evo upravo ovu aplikaciju o kojoj sam malo pre govorio kad je u pitanju zimski sport. Ono što treba da znamo je da razvoj te tehnologije ne mora uvek da bude vezan za fotelju. Ona nam nekad pomaže da pomoću nje i pokrenemo se. I to je možda neznanje koje postoji i delom u javnosti. Ja bih rekao da su konzole nekako kategorisane u opciji nećemo da igramo ni Xbox, ni Sony PlayStation zato što nas vezuju za sedenje. A moja filozofija je upravo ovde drugačija. Ja ću sada da demonstriram da upravo je konzola koju imamo ovde, evo ovde otprilike svi znate o čemu se tu radi. Dakle, ovo je jedna konzola koja je povezana sa ovim projektorom gde imate senzor koji je postavljen na, na stolu i imate džojstik. Dakle, korišćenjem ovakvih konzola možete i tekako da se bavite fizičkom aktivnošću i da se pokrenete. Ja ću sada da upravo to i da demonstriram, samo da vidimo da ćemo, evo. Dakle, ovo je konzola i koja, vidite, povezana je preko senzora sa ovim džojstikom i na moj znak igram u ovoj situaciji tenis. Ali u svakom slučaju vidite da se pokreće. To je ono što sam želeo da objasnim. Dakle, imate mogućnost da igrate sa nekim sa kim želite. Dakle, postoje opcije da igrate sa više takmičara, da se uglavnom krećete pred malim ekranom. Hvala vam na pažnji. Da li možda neko sada želi da postavi neko pitanje? Kolega Miletić Krasavljenko, za one koji ne znaju, radni staž na fakultetu je započeo kao asistent na rekreaciji. Hvala. Prvo da pozdravim sve organizatore, kolege i kolegu Miletića, katedru za rekreaciju.